Naiđu tako dani, zatrpaju ti oči kao zvezdane kiše. Ko nosa se neka šarena nežnosti splete i ti staneš i ne znaš da li si ili nisi ono obično dete. Nekakvo zrno zlata počne u srcu da žulji, stidljivost neka u tebi se tiho zasmejulji. Ne prepoznaješ boje aprila, ne prepoznaješ, svoje ruke izgledaju ti kao krila. Ne prepoznaješ svoje ogledalo, iz njega te neko čudan posmatra. Neko kome u dahu mirišu suncokreti i plamte obrazi, plamte kao nestrpljiva vatra. Zdravo ljubavi, tajno, zdravo sve neverovatno, sve zabranjeno i zlatno, zdravo čudnovati svete. Vrlo je važno da prvu ljubav umeš da izgovoriš ćutanjem, da je sagledaš žmureći i oslušneš osmehom, jer ona je knedla u grlu, srebrna knedla u grlu. Sve nedokučivo tvoje i sve kristalno tvoje i sve gugutavo tvoje kao večernje zvono. Ona je duboko u tebi i duboko van tebe. Ona je malo onako, pa još malo onako, pa onda ono i onda sasvim ono. Ti misliš da ne znam ukus šećera koji te kuši. To kako se voli ne uči se iz knjiga. Ne uči se u školi. To se uči iz sebe. Kad se otvori srce, pa boli ili ne boli. Jer po hemijskom sastavu ljubav je najčistija svetlost. Svetlost sa divnim, fantastičnim talentom ubrzanja. Sad me valjda razumeš. Ljubav je kad nekog umeš, ali kad kroz tog nekog i sebe predivno umeš. Zato i vredi sanjati, zato i vredi želeti. Šta nas se ostalo tiče? Uostalom, šta vredi da se o ljubavi prvo i dalje toliko soli? Izvoli ako je i tebi isto ovako ti kaži. A ako nije isto, onda sve ovo ne važi.